nego... Bosnian Video Live. Nego kako je tamo dole uopšte u čekonici? Još nisam vidio. Brate, Nemoj pakao, nemoj ulaziti aj uđi jednom, aj na samo uđi. sekund samo, da polude ono, samo... Uđi. Misliš da ne smem? Ajde, molim. Oh shit. Aj, vidimo se. Znate šta kažem? Šta? Vik se Frodo. Halo? Hajpine. Hajpin. Više ne derete šta je ovo. Nemam Kio sam bukuli. Nemoj da nas rejpaš. Posle ovo si nas rejpaš. Samo smo došli na koredom i počeli. Ljudi, šutite, ako ne pričamo sa njim neće da nas siluje. Samo šuti. Tako je. O, fuck you. Ne pokazujte nikakve kontakte oči. Da nije toliko loše iskreno. Brate, ja kad sam bio... Nisam mogu da izdržim bukvalno. Nemam pojma, smirili su se iz nekog razloga. Pa svi su sada pripremaju svoje tačke. Spremaju, prestišavaju se. Evo me, kako tamo dole, Hajpene? Nije loše. Seri. Lažeš. Brazir mi je kupio gorski vijenac, momčadija, sad će biti zabavno. Možda čuješ kako je tamo dole? U mom razredu svi gledaju tvoje kompilacije, znaš, za Kaleta, ono, znači u mom razredu, Jebem ti mater, upiri sve. pazi, ja sam, Hajpene, da li imaš neka pravila na osnovu rasizma i slobode govora? Nikad. Dobro. That's okay. ali Amina, moraš da budeš malo glasnija, zato što ono... Znam. Dobro. Bosnian Lead mi piše u četu da se... Alo, radijacija ti ništa mikrofon. Bukvalno. Černobil jeben. Čiki, briki, privijet. To prozivke za Pančevo moje, a? Ne, nikad. Hoćemo da krenemo. Svejedno. Ajde. Aj? Ajmo. Ovo je dobar početak, jako. Znaš kako je meni smešno, brate, upišat ću se, majke. Čekaj, ajmo. Ajmo Autistic Johna prvo. Ovo je Autistic, što ima Kantra prvo. Hello? Poštovanje. Dobrodošao. Dobro večer. Kako ste? Dobro. Vi? Evo, nije loš. Ide neko. Ide da... Moj talent je veoma super, mogu da vam garantujem. To je nešto što kroz generacije već, ja sam to već čak i naučio. Želio bih da vi to čujete i da zapamtite to. Znači, moj talent je da znam da drkam ko moj djedo. Hoćete čujete? Jel ti to on naučio? Djeda mi pokazao. Bio je, mogu vam reći, bio je stvarno dobar čovjek. Puno je jebo žena, žao mi ga. Lol. Dobro, ajde da počnem. Ajde. Pronađem nive u krev, bože, sačekaj. 3 sekunde. Ne? Jedan. To je bila sekunda, čoveč, šta je ovo? Gotovo. Kako predivan zvuk. Sad sam to od njega pokupio. Ti on pokazao? Jeste. Da sam onako ručno? Jeste, da. Okej. Nije ima žeru, pa je Boro da uzme kokošku. Lol. Weird flex. Bolestan čovjek. Da, on je taj koji je bolestan. Isto koji i ti, ali eto. Pa da. Jao. Šalim se. Ja bi to banao odmah, ne. Nemoj malice! Sad bar znamo ko nije pobedio. Mogu bar da spelam, ajde da spelam nešto, daj mi neku reč, ja ću da spelam. Čekaj, samo da se setim... Ajde. Iridoseklitis. Da, to sam sad trebao da kažem. Ne, jebo ga to. Ne, nešto na srpskom, nemoj na engleskom, jebo. Priča na srpskom, ti svi razumiju. Brate, koja je fora da speluješ na srpskom, brate? Bukvalno. Ne znam. Vidiš kao što govoriš. Daj, ajde, nebitno, nego daj nešto. Ajde. Pa ti ste evo za nas, što spremiš? Pa ti Ajde, evo, ako hoćeš možda speluješ to Iridoseklitis. Ajde. I, R, U,
A, fuck. Već je promašio. Zvučio mi je kao Mađar. Aj, biraj, koga ćeš sledeći? Pa... Sada sam... Gvozdenu sam običao da je drugi. On uvijek bude na vrhu, čoveče. To je taj peder, ubaci ga, onaj peder. Jesi, Gvozdane? Dobro večer. Pedru. Strajk. Evo, tu smo. Ok, evo da pređemo na moj talent. Znači, ja sam kao mali mogao da jedem šećer sa nosem. Ali kad sam malo porastao, shvatio sam da imam još jedan super talent. Da li znate možda koji je? Autizam. Mogu da izvučem alkohol iz dezodoranca. Stvarno. Oni čisti alkohol, onaj. Ajde da vidimo. Samo sekunda. A moraš Nećemo moći da vidimo. share screen, brate. Uključi web kameru i share screen. Pa nemamo baš tehnička sredstva za to, ali okej. Pa kako misliš da nam pokažeš da vidimo? Da, kako misliš da nam pokažeš? Imaš li nešto drugo što možemo da čujemo? Šalji mi u DMs na Insta. Da. Moj Insta, dobro. Evo, poslaću. Pošalju Ne generalno. mu pošalješ Insta tvoj, nego mu pošalješ i video. Nema Ne veze. zanima vas. Poslaćemo jedno i drugo. Lol. Ja. Dobro, ja sam 0,5. završio s mojim talentom, 0,5. mogu ja da ostanem s vama. Ne. Daći Lol. Čovjek ostavio Insta ladno. Šta ga boli ovo? 0,5 gas! Neka sam Dakle, tada. ja ću danas da vam pjevam crnu dvojku. Šta? Ajde. Neka pesma crna. Vozilova Trogolfa dvojku i u golfu garavu djevojku. Turbo dizel, mijenjač 5 brzina, 89. godina. Turbo dizel, mijenjač 5 brzina, 89. godina. Crna dvojka, garava djevojka, dok je meli dvojke, vozaću djevojke. Crna dvojka, garava djevojka, dok je meli dvojke, vozaću djevojke. O, prelepo. Može jedan rekost. Nadam se da vam se svidjela pjesma. A koliko ćemo sad? Skupljam bakar. A, može, ajde. Ajmo Ili ćemo cigana Sinišu. Da imamo. Gde je bakar? Pozdrav. Gde je bakar? Afte kurafte, de bakar? Zdravo. Joj, ne. Ne. A, ne, brat. O, ne. Kako je? Dobar dan. Lol. Ovo, brate, Ja ovako. sam 5 vrsta kancera. Da, da. Joj. Ajde sad uzmi ovog Niger Sinišu. Veoma interesant. A mora da promenimo Nigeru. Cigane. Siniša! Dobar dan, Dobar dan. Dobar dan. kako ste? Evo, dobro je. Ti? Gospodine predsjedniče, kakva je situacija sa koronavirusom na terenu na teritoriju Republike Srbije i da li ima nekog spasa za srpski narod? Pa nema. A, Kratko, jasno. lepo znak. Koji je vaš talent? Pa imamo ovako više. A, pa ajde, nabrajte. Recimo. Naprimjer, mogu da zapalim petardu u ovoj ruci i da mi ne bude ništa. Ajde, Stvarno. radite. Ajde čujemo. Evo, sam da uzmem, sekunda. Sad googla zvuk petarde. Tačka u mp3. Eto. Oh, A, dobro. seems legit. Da, seems legit, brate. Pa, moj talent je da znam broj pin-up. Šta? Da znaš šta? Broj pin na pamet. Ovo je dobro, ajde čujemo. Ajde, reci. Pa evo, ja ću da počnem, a vi pokušajte da pohvatate sve to. Čekaj, samo za sekund. 31431589283932695839879163 Seri, brate, pogađa sve.
Aj sad polako, ja ću na Google da ga otvorim i ja ću... Ja sam otvorio, ja gledam, nijednu brojku čovjek nije promašio. Jesu ti normalno, ko si ti, dete moj? A da, Teša Tešanović. može da počita sa Pa brate, a da, može i čita. A kako mi da znamo da nije... Da, šeruj screen, pičko. Da, i share screen. A ne, ovdje ima A nešto možda ima za- dva monitora. A možda gleda na telefonu. Tako ima samo papir i olovku. Šta Da, sad? i to. I da ti dođemo u sobu da se testiramo. Pa ja imam i drugi talent. A ko je još? Znam teoriju broja. Da čujemo. Pi je matematička konstanta danas široko primijenjena u matematici i fizici, njena približna vrednost je 3,14159, a definiše se kao odnos obima prečnika kruga, ali kao odnos površina kruga i kvadrata na njegovim Boli me kurac za pi!